Vi slušate Žiško podcast. Dobrodošli nazad u Žiška podcast. Odlučili smo se da danas analiziramo prethodnih 88 naših podcasta i vidimo šta su nekih 10 stvari koje možemo da zaključimo o kreativnom radu iz tih 88 podcasta. Miloš i ja ćemo vam danas prezentovati naših 10 zaključaka i jednu malu objavu na kraju. Vi slušate Žiško podcast. Miloše, jel ti imaš leti kad kreneš da sabiraš utiske, razmišljaš o stvarima koje su se desile i tako dalje u prethodnom periodu? Da, kad svi odu na more, ja ne odem. Onda sabiram utiske i evaluiram sve svoje životne odluke otprilike. E pa, ja sam baš to uradio nešto sad kad sam otišao na more i onda sam rešio da napravim ovu epizodu podcasta gdje ćemo nekako sumirati svih ovih 88 podcasta. Znači još jedna meta epizoda. Imali smo već meta epizode, ali ovo je zaista meta epizoda, u smislu, mislim da smo imali neke među meta epizode, u smislu tada smo mi sami sebi pokušavali da objasnimo šta u stvari radimo, ali to se umeđu vremenu iskristalisalo i u suštini u jednom trenutku se ovaj naš podcast pretvorio u istraživanje o kreativnom radu, odnosno o kreativnosti. Pa da, jeste. Mislim, kada je prošao na inicijalni šok, ne znam koliko je trajao inicijalni šok, možda od prvih 10 epizoda, 20. Prvih 84 epizoda. Prvih 80. U nekom momentu je neko, ali čini mi se da to čak nismo bili ni mi, nego kao, na primjer, Matija, recimo, krenuo da postavlja neka nezgodna pitanja, kao, a šta je poenta? Hajde da definiš, nekako mislim da je s polja došla to, kao, praktična je neka potreba bila za to. I onda, ne kažem da je baš krenulo preispitivanje od toga, ali onda nekako se intenziviralo to razmišljanje o tome kao šta mi tačno radimo, zašto to radimo i tu je krenulo u stvari, krenulo to promišljanje kreativnog rada u formi podcasta. Tako nekako. Pa, otprilike i pored drugih ljudi i drugi formati su nam u stvari davali problema, odnosno kad smo krenuli da pišemo tekstove za razne stvari, onda je bilo u fazonu Žiška podcast je o u čemu? I onda kao o kreativnosti, ali nije o kreativnosti, čekaj, o ljudima koji rade nešto, pa očigledno da je o ljudima koji rade nešto, ali šta? Znaš, kao ide granica toga stvari u kojima, da li postoje recimo teme kojima ne možemo da se bavimo i onda kao, ako da, zašto? To znači da mi ipak dolazimo iz neke pozicije ekspertize i tako neka slična pitanja. Pa tu je bio, recimo, Bojan Leković je bio granični primer, zato što bi Bojan Leković bio prirodan gost u Pojačalu, ali mi smo ga zvali zbog toga što je napisao knjigu Medvedi na putu i onda smo bili u fazonu, hajde da pričamo o procesu pričanja knjige, ali pošto je knjiga bila o kupujem, prodajem, onda se to završilo kao klasična epizoda o kupujem, prodajem, koja mi je dosta ličila na Pojačalo. Bilo je tu nekih racionalizacija, u smislu naših pokušaja da mi objasnimo zašto nešto ima smisla, ne znam. Naprimjer, meni je potpuno očigledno zašto mi imali epizodu sa Marijom iz Umetnost kaže, jer kao ona je kreator koji se izražava u digitalnim formatima, ali onda ne znam, kako se zove, izvinjavam se, devojka koja je uradila onu igricu za decu. Smišljalica, da. Mislim, meni je Ivana genijalna epizoda, ali kao niti je digitalno, niti je u klasičnom smislu kreatorski rad. Baš je skroz nešto drugo. To za mene baš jeste klasičan kreatorski rad. Jeste, u smislu postoji stvar koju je napravila, ali nije u tom smislu kontenta, znaš, kao tradicionalno gledano. Ona je opet neki graničnik sa kao preduzetništvom. Preduzetništvo, da. Radi. Dobro, i sad u nekom trenutku mi jesmo osvestili da je kao poenta da pričamo o kreativnosti i kreativnom radu i sad želimo da prezentujemo šta smo naučili, onako, šta smo zaključili iz svih tih podcasta, 88, to jest 40 i nešto ili kako god želite da podelimo. Stvar je u tome što smo mi u nekom momentu shvatili da nas na fundamentalnom nivou interesuje kako nastaje kreativni rad, to je kao i naša potreba da razumemo, zato što na kraju dana i na početku dana mi u stvari sve što radimo pokušamo da se samo organizujemo da na predvidiv način napravimo neki kreativni rad. I onda logično da nas više interesuje nego, pa čak i više nego te kreativce koji kreiraju, nas interesuje proces iza svega toga. Da, i u suštini krenuo sam da istražujem tu temu u jednom momentu i shvatio sam da se zapravo ne bavi mnogo ljudi tom temom. U smislu, bavi se mnogo ljudi tom temom, ali uvek iz istog ugla, to je praktični alati za nastanak kreativnog rada. Mislim da je razlog taj, ne zato što je to najkorisnije, nego zato što se najbolje marketuje. Ali to je kao i sve oblasti na kraju dana, jel da?
No nebitno, mislim da ćemo... Bolje da kažeš, ja imam rešenje, zove se, na primjer, design thinking, nego da I kreneš 12 koraka je tačno... I da filozofiraš o tome kako bi to, zašto design thinking već prati neke stvari koje su ustanovljene i u Scrumu, i u Agile-u, i u Sprintu, i u prethodnim metodologijama, odnosno ta suštinska filozofija je malo suvoparna za ljude. Da, donekle moja poenta je bila, ako mi ne uradimo ovo, neće niko. I svet će biti siromašniji zbog toga. Jest. Hvala vam. Ne, you're welcome, kao. Ne morate nam zahvaljivati. Ok, ajde počnemo. 10 stvari koje smo identifikovali. Ovo je 10 stvari koje smo identifikovali. Za like and subscribe bi se ostalo. Totalni clickbait. Prva stvar, niko nema plan. Da. Sve ovo očekivao? Ne, i to je u stvari kad smo pokušali da analiziramo neke naše razgovore, zašto su dobri, zašto su loši, zato što smo mi ulazili u očekivanja kad pričamo s kreativcima, kao, sad će oni da nam deliveruju, to je, sve priče smo mislili da su najluđi ikada hollywoodske priče i onda dođu ljudi i uglavnom su u fazonu, pa eto, jedan dan ja tu napravio nešto. Bukvalno. Da, odgovori na većinu naših pitanja su bili, nemam pojma, ja sam probao i upalile. Da. Ali ne samo na osnovu nekog klipa, na osnovu toga kako se pravi humor i tako dalje. Pričat ćemo o tome detaljnije kasnije, ali suštinski niko nema plan. U smislu, kreativci ne počinju da se bave kreativnim radovima sa nekim planom. Svi su u fazonu, izbacit ću neki video i onda odjednom kao to postane deo tebe i onda se to zarola. Niko nije krenuo sa pričom želim pare, niko nije krenuo sa pričom želim followere, želim da postignem neki uspeh. Ne, svi sa kojima smo pričali su imali jedan dug period, pa čak i Čoda koji bi možda ljudima delovao kao naj-goal oriented od svih s kojima smo pričali. Čak i on pričao kao, ljudi, ja sam 2-3 godine snimao, nobody care, kao nikog nije. To ti je priča svih OG youtubera, svi će ti to ispričati i stvarno ima smisla. Ali šta onda imaju ako nemaju plan? To je kao za mene najinteresantnije. Ok, nemaju plan, nemaju biznis plan, nemaju razrađen sled stvari koje treba da se dese, ali nešto imaju. Imaju izdržljivost. Znači, većina ljudi sa kojima smo pričali su, umjesto toga da su jedinstveni leptirići, oni su tovarne mazge, ako mogu tako da se izrazim. Cela poenta je, ako ti imaš taj cilj u glavi, ti nećeš imati tu izdržljivost. Ako zaista ne veruješ u to što radiš, ako te zaista ne vozi, ako ti bukvalno negde u stomaku te nešto gura da snimiš taj klip, da objaviš taj video, da napišeš taj tekst, ako nemaš to, nećeš proći te 2-3 godine golgote koje su neophodne da bi se desio jednom neki tvoj uspeh. Ili čak ne ni to, nego vidjet ćemo i kasnije kao možda nisu ni godine, nego su možda i decenija rada pre nego što ti uspe jedan projekat, na primjer. I opet uspe po kom kriterijumu. Mislim, ja sam skoro imao neverovatnu situaciju. Ne znam da znaš, meni juče bilo tačno godinu dana mog YouTube kanal kao... pa čestitamo godišnjicu. Rođendan. Da, i pričao sam malo s ljudima o tome i neverovatno je, zato što kad ja sagledam tu godinu dana i kad pogledam sve što se desilo u, recimo, prvih 11 meseci, je beznačajno u odnosu na 12. mesec. Ako bi samo gledao cilj, ako bi samo gledao brojke, recimo. I bukvalno... Može da kaže da te gleda više od 14 ljudi sad? Ne, i dalje sam, ali konstantnih 14. Šalim se, poenta priče je kao zbunjujuće. Ne znam šta da napravimo te informacije i kada bi me samo ta stvar motivisala, ta stvar ne bi funkcionisala za mene. To je cela poenta. Ne znam šta da napravim u glavi od tih podataka. Za mene, mislim, ja sam pretpostavljao da je za neke kreatore tako, pretpostavljao sam da je za nišne kreatore tako i znao sam da ćemo te odgovore dobiti od nekih ljudi koji nemaju velike baze, ali su nama bili mega zanimljivi. Sat na ruci mi pada na pamet. Pa dobro, oni su već dosta veliki. Ali u suštini, ono što je zanimljivo je čak i sa ljudima koji su došli do kao milionskih pregleda, svi imaju 2-3 godine bukvalno golgote ili čak neke prethodne projekte koje niko nije primetio i onda su odjednom se preorijentisali, došla neka nova mreža, oni pokušali nešto što su već radili ranije, ali sa malom izmenom i onda je to proradilo. To je, imaš milion tih, čak postoji neka kliše izjava koju ljudi stavljaju na Instagram ili tako nešto, a to je kao, radio sam 5 godina na uspehu preko noći. Ne znam da se čuva nekad tu, to je kao lame, ali kad pogledaš bilo koga od kreatora koji su poznati danas, ne znam, Jasrštajn
Njegovi najpoznatiji serijali nisu prvi nastali. Skoro sve što je prvo nastalo na njegovom kanalu više ne postoji. On je radio neku vrstu grupnog skeča sa rotacijama. Ti protagonisti tih videa više ne vezuješ ih za Jastrštajn. Na primjer, radi to je Jastrštajn ili uzmi bilo čiji. Uzmi PewDiePie-a, ono kao. Sve po čemu ga danas znaš nisu stvari od kojih je krenuo. Ta stvar dosta onako evoluira i menja se vremenom. To je prva stvar. Niko nema plan. Niko nema plan, ali potrebno je dosta izdržljivosti. Hvala puno. Potrebno je dosta izdržljivosti da se uopšte dođe do toga da razgovaraš o svom radu, da imaš dovoljno nečega da možeš se baviš time. Druga stvar, i primetio si možda to u početku, ja sam krenuo da uvodim sebi disciplinu da više ne govorim kreativnost, jer je kreativnost baš užasno napunjena reč. Krenuo sam da govorim kreativni rad, iz razloga što je kreativnost rad pre svega. I sad, tu moramo da se vratimo na to šta mi u stvari, zašto je ovo iznenađujuće, zašto ljudi misle kao da to nije rad, to je onaj mit sa sijalicom, kao ideja ti samo odjednom padne na pamet i to je to. Druga stvar, kada gledaš bilo koji kreativni rad sa druge strane, sve izgleda lako, cela poenta je ako je lepo napravljen, ako je to dobar video, ako je lepo napisan tekst, to teče, na primjer. A niko ne vidi 60 pasusa koji su obrisani da bi taj tekst mogu da teče tako kao što teče. A baš kao što si rekao, s polja kreativni rad izgleda kao sjelica, ali samo s polja, mislim, logično. A šta je iznutra? Pa iznutra je jedan rudnik, ja bih rekao, i ne znam da li ti imaš taj osjećaj, ali kada god krenemo u ta produkcijska pitanja, pošto smo imali ceo deo tih produkcijskih pitanja, a kako ti, jel pišeš, kako snimaš, a ko te snima, kako montiraš i tako dalje. Kad god smo ulazili u to, naši kreatori su bukvalno imali malo umuran izlaz lica i vidi se da su malo sagoreli i bili su u fazonu, da, i onda kao, neuspeh Jokeru, kao, i onda ja 3-4 sata stojim u tom automobilu da bih snimio 10 klipova i ne ide mi. I imam 10 take-ova gde Paja treba da odgovori Milici u mom saksu. Stvar je u tome da u momentu kada oni budu pozvani u neki podcast, pa čak i naš podcast koji često poziva umetnike, to jest autore koji nisu toliko poznati, on je do tada već izdrljao 200 toga o čemu ti pričaš s njim. I kao sigurno imao 5-6 kriza autorskih, sigurno mu je muka na neki način, dosta toga. Da, i to je još jedna stvar koja je interesantna, niko nikad nije pomenuo kreativnu blokadu. Zato što niko nije došao uopšte do tačke kada mu je kreativna blokada postala problem iz prostog razloga što svi sa kojima smo pričali imaju 20 koncepata za sledeće stvari koje će se desiti. U jednom trenutku isto Joker mi je izvadio svoj notes i bukvalno imaš, tačno možeš da vidiš koncept njegovog klipa koji će on snimiti, ima 20 tih. Mihajlo iz Nesanice kada je smišljao Nesanicu je znao da tu ima 20 koncepata. Svi su mu govorili, ali nećeš ti uspeti da snimiš fucking Nesanicu. Čovjek ne ume da spava, šta je tu interesantno? I on je smislio 20 stvari. Da. I onda je tek tokom produkcije toga on smišlja dalje, ali niko od njih ne dolazi na trenutak i kao šta ću danas baš nemam ništa, a moram. Sića ima, mislim da on koristi Everest ili tako neku aplikaciju za notes, ima kao nemoguće dugačak scroll ideja, tipa ne znam, neću pretjerati da ti kažem 200-300 ideja za klipove. Minić mi je, čini mi se jednom pomenuo ili čak javno pomenuo, da je pre nego što je snimio podcast zapisao, ne znam, 100 ili 150 ljudi s kojima će sigurno razgovarati, kao ljudi koji rade ove stvari, su dovoljno motivisani i dovoljno su promislili ovo više, verovatno od svih drugih, kao blokada nije realan problem. Realni problem je zamor, odustajanje, napuštanje nečega, ali dobro, o tome ćemo verovatno pričati još. Ali jako je interesantno u stvari odakle dolazi zamor. Zbog toga što često smo ih pitali vezano za algoritam, pogotovo youtubere, i opet Mihajlo je bio tu interesantan, kaže, rokovi koje sam ja postavio, znači postoje ti rokovi koje ti nameće algoritam, daily upload i tako dalje, i sad većina ljudi je odustala, kao neću imati daily upload, algoritam me neće voleti, pa me neće voleti. Međutim, ljudi zacrtaju sebi, ili recimo Sićo je imao to, na početku pričali smo, Sićo i Kontra Zen su imali 100 dana challenge. 100 dana moram svaki dan da uradim nešto.
I onda kada 100 dana radim nešto, znači da je to sad postao moj zaista kreativni projekat. To su ti neki veštački rokovi, veštački KPI-evi koji postavljaju ljudi sami sebi i u koje onda počinju da veruju i koji ih guraju napred. Jeste, ali šta je ideja? Jel ti radiš 100 dana challenge da bi 101. dan bio bolji kreativac ili radiš 100 dana challenge da ne bi odustao na 42. danu jer te inače brine ta stvar? Kao što je svrha svemu tome? Nije poenta da li ćeš odustati na 42. danu. Poenta je u tome da u stvari je projekcija budućnosti u smislu šta je uspeh ovog, šta je za mene uspeh ove ideje. I sad, vratimo se na onaj prvi deo, niko ne gleda uspeh u stvari kao pare, niko ne gleda kao followere, oni kreativci uglavnom postavljaju uspeh kao šta je taj kreativni projekat uspeo, a onda to obično definišu kroz neku količinu radova koji su izašli, videa, tekstova, fotki, koji su obradili tu temu. U smislu, iscrpeo sam tu temu. To je uspeh. I onda taj challenge od 100 dana služi u stvari da zaista napadneš tu temu adekvatno. I kao, kad završi 100 dana, možda će mi biti dosta, ali ću znati da sam bar postigao nešto sa tom temom, zaista sam je kreativno obradio, ja bih rekao. Ja verujem u to. Ja sam u jednom momentu probao, nije me dugo to držalo, ali probao sam onaj kao single sentence journaling. To ti je kao za ljude koji ne mogu da se naviknu da vode dnevnik, imaš opciju da svaki dan napišeš jednu rečenicu. I to je kao vrlo svedeno jednostavno očekivanje, kao šta god da ti se desi danas ili bilo koji dan napisat ćeš jednu rečenicu. I kao, ispostavilo se da je dobra kreativna vežba, zato što kao dohvatno je, možeš jednu rečenicu napišeš, ali ipak kad si već tu, ajde barem nešto da napišeš i kao, a opet ima taj moment discipline i zapravo mislim da na nekom sličnom mehanizmu funkcioniše i ovaj 100 dana challenge i koji si pomenuo i Sićin i koga si još pomenuo, Kontrazena. Ima efekta ta stvar, definitivno. I tu sad dolazimo do čudnog odnosa kreativaca sa novcem. Zbog toga što svačiji odgovor je nemojte to nikome da kažete, ali ja bih se ovime verovatno bavio i da nema para od toga. I vraćam se, tu mi u stvari, meni se ta čakra otvorila na kontra primjeru, odnosno to je bila Ivana iz Smišljalica, zbog toga što je ona svoj kreativni projekat pretvorila odmah i u biznis, dok recimo dosta ljudi sa kojima mi pričamo se klasifikuju kao influenceri, mi ih nekad zovemo content kreatori, ali u suštini brendovi dolaze da rade saradnje sa njima, to je fora, ali to dolazi tek posle njihovog uspeha, to nije utkano u sam biznis model sa početka. I to je u stvari, da, u trenutku kada novac krene da dolazi od kreativnog rada, postaje jako bitan, u smislu dosta je bitno da možeš da se posvetiš u potpunosti tom projektu, ali takođe u suštini svi bi se bavili svojim projektima i da nemaju novca. Samo što ne bi imali toliko vremena, ne bi mogli da izbacuju toliko često, ne bi to bilo na tom nivou produkcije i tako dalje. Ja mislim da je to kao zanimljiv koncept i zanimljivo mi je takođe kada taj novac definitivno dođe, on će u nekom momentu doći, da li će doći kroz neku monetizaciju ili na našem tržištu verovatnije kroz brand dealove. Šta se desi sa kreativnim procesom i kreativcem? U nekom kao romantičnom shvatanju novac će ohrabriti kreatora dodatno da proizvodi stvari. Ali ja mislim da se dešava jedna kao paralelna dinamika, da obično kreatori nekako u tom momentu kada krene novac da pristiže, razdvoje svoj kreativni, kreatorski rad na dve strane, gde na jednoj strani rade ono što oni žele da rade, zaista, a na drugoj strani prave neki konstrukt toga koji je recimo brand friendly, da mogu da sarađuju. I onda se zapravo kroz pretvaranje tog hobija u posao, oni zapravo se opredeljuju koliko će vremena ići na šta. I to recimo vidim dosta kod tiktokera, zato što mi se čini da da je jako teško raditi brand integraciju sa TikTok sadržajem. Tako mi deluje trenutno. I onda bukvalno vidim neku vrstu odvajanja, onda kao paralelno kreatorstva. Ali opet potrebna je izvesna doza kreativnosti da bi ti napravio verziju svog kreativnog rada koja je brand friendly. Nekako vidim vrednosti u tome. Ne znam kako da objasnim. Kao da je opet kreativni izazov. Samo posebne vrste. Cela ta stvar. A veći je problem kod brendova zbog toga što po samoj definiciji brendovi već imaju izgrađene priče koje su izgrađene, njihov ton je izgrađen pre nego što je došao TikTok,
i onda su došli tiktokeri sa svojim tonom koji vrišti, urla i tandrače i on nikako ne može da se sklopi sa klasičnom brand pričom. Mislim, pa može, napravili se neki kompromis, nije uvek smisleno, ali... Mislim, ono zašto su suštinski tiktokeri kao ovaj novi talas tipa Vaj Branko i ostali, zašto su interesantnije, zato što donose zaista nov sadržaj koji nisi video ranije, u smislu to te napadati sva čula, jer nije ono što očekuješ ni u jednom trenutku. To nijedan brand ne može da isprati u smislu baš moraš da budeš komforan da rastegneš svoj brand dosta ili da postoji baš dobra fora tipa kao što su Vaj nudle i Vaj zovu se isto pa onda eto već je to fora. Ali mislim da je dosta teško da se kao klasičan brand koji već ima izgrađenu priču dobrano da se uklopi sa njim. Elem, treća stvar. Ponavljanje je presudno. Ovo je meni u stvari bilo možda i najkorisniji uvid za kreativni rad, odnosno na poslu. Zbog toga što suštinski mi u agencijama ili mi u kompanijama konstantno pokušavamo da izgradimo procese koji će dovesti do sigurnog dobitka, odnosno da će sigurno taj projekat uspeti da napravi nešto. Pokušavamo konstantno da se usmerimo da maksimiziramo tu mogućnost. I onda pričaš sa ljudima koji imaju redovno milione pregleda i oni su u fazonu, ali niko ne zna. Ne znam ni ja. Nekad ja postavim i iznenadim se. Ili recimo lik koji je bio jako, svi ovi koji imaju cast likova, kao što ima recimo Nikola Adamović, krenu sa nekim od likova i onda kažu, ja sam to bez veze jednog dana stavio naočare i kao naškrabao nešto na njima i odjednom ljudi su bili u fazonu da, ovo je presmešno, hoćemo više ovoga. Tako da... Dobro, ponavljanje je ovde eksperimentisanje, to je ono što sam ja nedavno tebe pitao i kao razgovarali smo malo o tome, gde se u agencijskom poslovanju dešava research and development. U suštini dešava se na taj isti način. Isprobavaš stvari, failuješ stvari, uspevaš stvari, iznenađuju te stvari koje prođu dobro, iznenadite negativne stvari za koje si mislio da će proći sjajno, ali kao ko će da plati to eksperimentisanje i ko će da nađe vremena za njega je baš zanimljivo pitanje. Pa ja bih rekao da je svrha korporacije u stvari da minimizira rizik i da maksimizira životni vek proizvoda, a ne profit obavezno. Cela poenta je da naši poslovni sistemi suštinski, znači ako je klasičan kreativni proces, odnosno da kažemo return on investment kreativnosti i oscilira između nekog minimuma i maksimuma, cela poenta naših procesa jeste da odseče minimume, znači da ne desi se užasan fail, ali takođe to ne može da se desi bez toga da odsečeš i maksimum, jer maksimumi dolaze iz onih ludih rizika, opet možemo se vratiti na primjer TikToka. Znači, ako bih ja uzeo sada Apple brand, da radim TikTok i onda dao Branku da priča kako je ukrao bakar iz novog Apple telefona, na primjer, što bi bilo u skladu sa Brankovim sadržajem, ali to bi bilo suludo za takav brand. I sad možda bi polomilo, ali možda bi i bilo jako loše za brand. To je poenta velikog rizika i velike nagrade. Sad, ovo je što sam naveo je ekstreman primjer iz čiste kreative, u smislu kreativne ideje. Sad, te iste stvari se ponavljaju i sa formatima, i sa produkcijom, i sa medijskim kanalima koje koristimo. Znači, u svakom trenutku mi u stvari balansiramo to šta je risk versus reward, i mislim da u odnosu na individualnog kreatora koji živi i umire na osnovu svog kreativnog rada, bilo kakva organizacija odseca te minimume, a samim tim mora da plati i odsecanje maksimuma. Ali onda je problem ako već računamo u nekom passion projektu kad pričamo ili o ovim stvarima kao što su kreatorstvo, računamo na neki period ponavljanja, računamo na neki tinkering, na neko istraživanje, onda je cela konstrukcija recimo marketinške kampanje kao nekakvog osnovnog proizvoda marketinške agencije u polazu slomljena, broken. Znači, zašto? Zato što ona ne omogućava tu stvar. Cela poenta marketinške kampanje, ako je posmatramo kao jednu izolovanu stvar, je da nekako nacrta neke granice nečega što će se desiti u budućnosti, da definiše maksimalni broj elemenata toga unapred i onda da obezbedi adekvatno izvođenje toga u skladu sa planom i merenje.
A zapravo ono što je mnogo interesantnije iz ovog Google sadržaja su nekakve dugoročne inicijative, zato što dugoročne inicijative, pored svih ovih stvari, isto se planiraju, sve isto, ali također promišljaju neke načine kako ćemo iz meseca u mesec da eksperimentišemo, tinkerujemo, šta ćemo da merimo, kako ćemo da odsecamo stvari, dodajemo stvari. U tom smislu smatram da su Otvorio si jedno 5 tema na koje bih htio da se nastavim, ali ne mogu na svih 5, pa ću pokušati jednu koja mi je najinteresantnija, zašto sad čitam trenutno knjigu Why Does the Peddler Sing? I u toj knjizi analizira se onaj Coca-Colin spot koji se zove Hilltop, I wanna buy a world of Coke, čuveni spot gde se ljudi iz celog sveta pojavljuju i pevaju. To je u Americi bio veliki kulturalni trenutak. I jedna od stvari koje oni pokušavaju da iskopaju u toj knjizi jeste da li je taj konkretan spot doneo nekakav profit Coca-Cola, prodao određene Coca-Cola. I onda kaže, da bismo to ustanovili, mi moramo da pogledamo i period pre. I sad, ono što je zaključak kreativnog tima koji je u to vreme radio Coca-Cola u Americi, jeste da ovo je bio samo jedan u seriji spotova koje su oni uradili. Hilltop je bio 5. ili 6. spot na istu kreativnu strategiju. Oni su identifikovali da Pepsi dolazi sa Pepsi generacijom, u tom trenutku imaju veliki napad od strane Pepsija i oni formulišu tu kreativnu strategiju koja je strategija diverziteta, inkluzivnosti i tako dalje i zbog toga ceo svet dolazi da peva na tom Hilltopu da žele da kupi Coca-Cola. I oni su imali više spotova koji su suštinski pričali tu istu priču, samo na drugačije su bili izraženi, bili su smanjeni produkcijski budžeti, pošto oni su tamo i morali helikopterom da snimaju taj hor iz svih zemalja na planeti koji peva i tako dalje. I njihova poenta na kraju jeste kako mi da sad ustanovimo koji, ovaj spot jeste bio kulturalno primećen, u smislu ljudi su njega zapamtili, ali ne može da ignorišemo da 3 godine pre toga mi smo takođe konstantno on air sa drugim spotovima koji pričaju istu priču. I treći problem koji imaju sada, koji nije ovde relevantan, jeste što ih Pepsi napada, tako da pitanje je da se nisu oglašavali šta bi se desilo koliko bi Pepsi onda tek uspeo da dobije u odnosu na njih. Ali ono što je poenta je da kreativna strategija u stvari jeste krucijalna stvar. Odnosno, ona ti omogućava da radiš taj tinkering. Ako imaš neku kreativnu strategiju koja je onako krovna, koju neko kontroliše i koju u suštini brand team unutar kompanije i u agenciji konstantno prilikom svake kampanje optimizuju. U smislu, probali smo ovu kampanju, ovo je radilo, ovo nije radilo, ajmo sledeći put ovo u skladu sa tim zaključcima. Na taj način možeš da dobiješ taj tinkering. Samo što je izuzetno teško, zbog toga što jedan YouTuber može da tinkeruje svaka 3 dana kada izbaci klip, jedan Instagramer može da tinkeruje svaki dan, jedan TikToker svaki dan, a ti kampanje izbacuješ jednom kvartalno možda, tako da je potrebna jaka količina mentalne discipline i razumevanja veoma visokih dvoznačnih, troznačnih koncepata da bi ti se razumeo, šta je tačno kreativna strategija i na koji način smo mi se izrazili tu kreativnu strategiju u ovoj kampanji, a da se dogovori 8 ljudi o tome, to je onako baš zahtevan zadatak. Sve što si rekao je tačno, nego sve vreme razmišljam o tome kako je obećanje digitala u jednom momentu, obećanje digitala brendovima u jednom trenutku je bilo da će to biti poligon za istraživanje. Ne znam da li se sećaš tog perioda kad smo pričali kao tu imamo dosta postova, možemo da merimo feedback, onda će neke od stvari koje se dobro prime prerasti u neke veće inicijative i tako dalje. To je u ranim danima digitala bilo postojan narativ. Jeste i onda, ja se zaista pozivam da kolegu koji je napravio onaj meme sa Don Draperom i kaže, znam, Instagram konkurs, pobednik dobija poklon epilator. Bukvalno taj meme cuts to the bone za mene u stanju u kome smo u kome je digital na kraju završio. I to ne mislim samo u Srbiji, znači ovo nije kuknjava, oh my god, jadna Žiška i jadna Srbija, zbog toga što podsjećam te na onu priču o jednom globalnom deku koji smo dobili i velika inovacija za 2020. je bila što su slikali svoj digital team koji stoji iza neke velike kamere, iza onog lika što radi catering, pa su skroz nazad u ćošku i kao velika inovacija, ove godine digital team ima front row seats, kao sad ćemo da ih uključimo zaista. Pritom to je znači globalna agencija iz Londona koja, svi imamo te iste probleme i sad postoje inherentno
stvari koje tu mogu si da tumačiš na oba načina. Sa jedne strane, da, može da se menja konstantno, ako može da se menja konstantno, onda obično i nije toliko bitno. I onda kada nije toliko bitno, onda se ne bavimo time zaista i onda, bez obzira što možemo da dođemo do sjajnih uvida preko digitala, onda ti uvidi obično ne izgledaju dovoljno bitno koliko oni koje smo došli preko fokus grupe koje smo organizovali mesec dana i platili 10 puta više, na primjer. Ali eto, možda nekome bude inspiracija da razmišlja u tom pravcu. Nama je bila inspiracija da napravimo svoj novi slogan, sve je random, i koji čekamo već godinu dana na majici, koje ćemo, nadamo se, uskoro konačno obući. Znaš šta je najbolje kod te majice? Prvo, na majici piše sve je random i ja, pošto imam prototip, nosim je kao stalno i niko nikad nije uspio da pročita. To je najbolja stvar. I svi kao, ako ja sedam recimo negde u kafiću, i svi kao, sve je, i ja kao, exactly. To je bukvalno klasična naša fora. Da. U smislu, ljudi su u fazonu, nešto, i mi smo u fazonu, ali znaš šta znači? I onda ljudi su u fazonu, ne. Tipa, objašnjavao sam drugarici koja je dobila naš duks. Ona kaže, hvala, ja kažem, NNČTSZD. Šta ti je to? Kao, pa nema na čemu, tu smo za sve dodatno. Stvarno? A to je ono što mi piše na duksu. Ja rekao, da, kao, zar nije bilo čudno što imaš neka slova na duksu? Pomenici kao svidela boja. Da, taj faz. Elem, odličan primjer za to je ime dnevna doza vina. Kako si smislio dnevna doza vina? Pa, ja sam stavio, bila dnevna doza ovog, dnevna doza onog, mislio sam to će mi biti placeholder ime neko vreme, posle 2 meseca se naviku i eto, išli smo sa tim. Kao i svako ime ikada, skoro. Da, kao naše storage time koji smo među vremenu odustali, zato što smo bili u fazonu, niko nas živ ne zna kao storage time. To je tinkering. Znači, mi smo imali ime i onda je došao feedback iz zajednice, posle, 20 epizoda, shvatili smo, niko ne referira na nas na taj način. Ok, menjamo ime. Izuzev. Da? Pričao sam sa par ljudi i to je, tu smo nekako kreirali različite nivoe naših fanova. Dobro. Što zvuči daleko ozbiljnije nego što jeste. Oba fana su se... Oba fana su se podelila. A to je ljudi koji su u fazonu Storage time was the only true name of Žiška podcast. To čak ni ja ne bih rekao. Kao čak ni ja nisam toliko vezan. Zašto ste promenili, bilo je dobro. Ne, Žiška podcast je mnogo više ima smisla, iskreno. Mnogo više mogu danas da se identifikujem s tim nego sa storage time. Elem, sljedeća stvar. Svi rade na osjećaj. Ovo je možda najveće razočarenje kao moj zaključak. U smislu, kada gledam dokumentarce, recimo, o sceni komedije u Britaniji koja je izrodila Rovana Atkinsona, Stephena Frya, ovog Dr. House-a, kako se zove, Hugh Laurie. Kad gledaš njihove početke, ti vidiš da postoji sistem koji njih sve edukuje, selektuje i postoji jedan prelep dokumentarac koji ja preporučujem ljudima, to je Rowan Atkinson on Physical Comedy, gde on objašnjava kako radi physical komedija. To ne postoji kod nas, kao bukvalno, možda postoji negde na FDU, u pisanju scenarija, kao, ali... Ne, sigurno postoji negde, ali kao ne na nivou toga da... Ali možda je zaključak da nije kulturalno uopšte ustanovljeno da to je moguća karijera. Svi kreatori koji su došli kod nas u fazonu, ja sam ovo počeo, svi su mi rekli sam ludak i da se zaposlim kako valja. Mnogo ljudi koji je došlo kod nas ima šokantne prethodne karijere, tipa sanitarni tehničar, tipa računovođa, Young Proto, ja mislim da i dalje radi kao u računovodstvu kao day job. Tako da, u suštini, 2 stvari su tu, ono što mi je zanimljivo. Jedna je što uopšte nije moguć put, ljudi ne vide kreativni rad kao moguć put ka karijeri, a drugi je što ne postoji ni način da se, niko od njih, bez obzira što postoje ti neki resursi koji su online, niko od njih ih nije zaista iskoristio i suštinski rade na osjećaj. I kao kad treba da osvetite, recimo, čak i kada koriste određene stvari koje su, imaju nazive kao tehnika, oni to ne dođu kao
naziv tehnike, nego dolaze reverse engineeringom u smislu probali su, uspelo im i onda su u fazonu, ono što sam onda uradio i svako ima neki svoj naziv, svoj sistem kako radi, što mislim da je samo tužno zato što je teže. U smislu olupati glavu da sam smisliš šta znači callback je daleko teže i nego da ti neko to jednostavno objasni i onda kada ga koristiš u fazonu si, da, radimo ovo, okej, ili sada bi mogao da iskoristim ovo. Postoji još jedna stvar o kojoj nekako nije kao cool pričati, a to je ogromna količina naših kreatora su bili jako inspirisani nekim stranim kreatorima koji su došli sa izvesnom vrstom institucionalizovanije podrške. Znači, kao, da, oni su mnoge stvari uradili na osjećaj, ali su mnoge stvari, iako to možda i ne osvešćuju, naučili od nekih stranih kreatora koji su prošli neke škole. Jer šta je fora kod nas? Kod nas je ta penetracija pametnih telefona i društvenih mreža jako visoka, a u trenutku gde nije postojala jaka institucionalizovana podrška. I onda kao sve je freestyle. Ali nije, zato što je globalno tržište i tu uplivavaju neki Britanci, Amerikanci, uplivavaju neki školovani glumci, kao što znaš i sam na TikToku. I veruj mi da se naši ljudi inspirišu i tim ljudima. I da, obe sile su na snazi. Oni freestyluju i onda doguraju do nekih koncepata, ali ponekad su i potpomognuti sa strane. Ne bih da mi pogrešno razumeš, to što oni rade na osjećaj ne znači da oni ne uče. Sigurno. Oni uče kroz ono lopatanje, kako ga mi zovemo, odnosno tinkering, i u svakoj svojoj iteraciji oni moraju nešto da nauče. I iz toga čak mogu da uče, dobiju neko kolektivno znanje. Recimo, primjer za to je kao ko je sve Tarzanija alumni. Da kada vidiš koliko ljudi sada i dalje snima dnevnjak i većina ekipe je izašla iz Tarzanije, Goran koji je imao svoj filmski blog takođe jedno vreme pisao za Tarzaniju. Kada vidiš ko je sve od tih kreativaca u jednom trenutku prošao tamo, sličan rasadnik je News, gde ljudi prođu kroz news organizaciju i time implicitno praktično dobiju školu zato što dobijaju mogućnost da rade na kreativnim radovima i onda neko im daje feedback, svi gledaju kao rad koji izlazi, komentarišu ga i tako dalje. Na implicitni način postoji dosta učenja. Ono što je punchline samo je da ima jako malo tog strukturiranog učenja, izuzev jedna stvar, a to je gluma. Jako puno ljudi s kojima smo pričali su imali glumački trening i tu mi je recimo Mirko Nelošćin serviser bio fenomenalno. Zbog toga što ja sam gledao njegove klipove, ali tek u trenutku kada krenem da pričam s njim, onda sam shvatio, o bože, ovaj čovjek je u stvari glumac koji ima prljave prste, bukvalno tako sam ga, siguran sam da je on dobar mehaničar, nego primarno ono što dobiješ je, ti bukvalno imaš osjećaj kao kada pričaš sa bilo kojim našim glumcem. Ne, i on sigurno koristi svoja glumačka znanja, ti ne znam da znaš, on je i glumio u amaterskom pozorištu, čak možda i dalje na neki način aktivan tu. Koristi ta svoja znanja. Meni je zanimljivo zato što ja, na primjer, koncept od početka je bio da svi rade na osjećaj. Ali osjećaj je moćna stvar. I ne znam da li se sjećaš, ali nekoliko puta smo i ovde to praktikovali u Žiški kad smo rešavali neke, kreativne zadatke, imali smo neki brief pred sobom i nismo znali kako da mu pristupimo, ali smo nekako osjećali da imamo snažna, formirana mišljenja negde u podsvesti ili emocije u vezi s tim. I sjećam se nekih kampanja do kojih smo došli tako što smo prvo svi samo na instinkt i osjećaj izbacili gomilu stvari koje su nas pritiskale. I onda smo u stvari do advertising rada došli tako što smo verovali našem instinktu, ali nismo završili na tome, nego smo ga što ti kažeš reverse engineerovali, otišli korak unazad i probali da razumemo zašto nas toliko baguju te stvari. Tako da, kao polazna tačka instinkt, ali nikad se ne završava samo na tome. Instinkt, grind i onda neka povratna sprega u neko razumevanje. Mislim da je bukvalno čak i savjet za kreativce da računaju na tu silu. Pa, to je kontra Novčić i edukovana skuplja reč za osjećaj je intuicija. I mislim da ne postoji kreativni sistem koji ne dozvoljava prostor za intuiciju.
Bilo da se, ajde uzmemo sad kao klasičan kreativni proces iz bilo koje metodologije, se suštinski svodi na generisanje ideja, to je divergencija, znači da napravimo što više ideja za nešto, i onda konvergencija, znači da od tih ideja koje smo napravili odaberemo najbolju na neki mogući način. U oba te trenutka je krucijalno da neko pokaže instinkt zbog toga što nije moguće zaista do kraja dekonstruisati svaku od tih ideja i analizirati je zaista do kraja. U nekom trenutku taj sastanak ili taj sprint traje pola sata, sat ili čak i nedelju dana, ali dalje je ograničen. Ok, znači zaključak je ne možeš da negiraš uticaj osjećaja ili ti intuicije u cijeloj ovoj stvari. Najbolje što možeš da ga prihvatiš da postoji i da probaš da radiš s njim. Jer kao, to je sve što smo saznali od kreativaca s kojima smo radili. Svi se oni snažno osjećaju, oslanjaju na tu stvar. Jeste sa time što meni ostaje ta žal da bi bilo dobro da imamo i da smo daleko formalnije potkovaniji, da bismo mogli adekvatnije da razgovaramo o kreativnim radovima. Onako, imam osjećaj da je u drugim kulturama to daleko, daleko naprednije nego kod nas. Ovo možda čak nije ni menadžersko narikanje, nego baš, kažem, kulturalno. Ko će da predaje TikTok je pitanje. Pa to je sad pitanje. Peta stvar koju smo zaključili jeste u stvari da kreativci nisu najbolji učitelji, odnosno, znaš ono pitanje koje se uvijek postavlja kao od koga je bolje da učiš vožnju? Da li od Zokija koji radi u lokalnoj autoškoli ili od Michaela Schumachera? Pa mislim, od koga je bolje. Nemam dobro iskustvo ni sa Zokijem. Ali da, pretpostavljam da je to punchline, kao možda bolje ipak Zoki. Ne, šta ti misliš? Ne, znači nemoj da sad igraš protiv moje zagonetke. Pitanje je šta ti misliš? Pa hajde onako kao naivno bih rekao da bih uvek radije učio od Schumachera, naravno nema bukvalno ovo da shvatiš, ali od Schumachera zato što više verujem u sebe kao učenika nego u njega kao predavača. U smislu, razumem da on ne bi bio idealan predavač za mene, ali se oslanjam da bih ja uspeo da izvučem iz njega sve što mi treba iz njega kao izuzetnog, kao u tome što radi. A ovo je naravno vrlo romantično, shvatanje sebe kao učenika i uopšte tog procesa. Da, nikad nisam kao sedao i razmišljao, baš bih volao nekog basic lika da me uči zato što je on kao naučio mnogo ljudi. Mislim da to nije prirodan način na koji zamišljamo bilo šta. Sad si se zeznuo, okliznuo si se, rekao si basic lik. Naime... Ne postoji basic lik. Ne, predavanje znanja je umetnost samo po sebi. Strukturiranje svog znanja na način na koji je drugim ljudima pitko je umetnost samo po sebi. Biti edukator zahteva ogromnu dozu empatije, čak vidjet ćemo u jednim od narednih zaključaka možda i kontra od onoga što vozi kreatora jednog. Tako da, to je on možda jeste basic u smislu nije vrhunski kreativac, ali u slučaju da jeste vrhunski edukator, onda je bolji komšija Zoki nego Michael Schumacher. Pogotovo zato što realnost organizacije jeste da Michael Schumacher ima 5 minuta za tebe i koliko god ti bio pametan i možeš da ga kopiraš, biti 5 minuta u njegovom prisustvu ti neće doneti toliko, neće ti toliko istopiti mozak koliko će ti Zoki kada ti 2 dana objašnjava kako se u rikverc da paralelno parkiranje. Zoki vjerojatno ima i neku pesmicu koju je skovao učeće generacije o tome ili barem neku bezobraznu rimu. Pazi, sad smo previše otišli u ovu metaforu. Punchline je bio da u suštini očekivali smo da će nam kreatori doći sa mnogim uvidima o svom kreativnom procesu. Meni je delovalo kao da, s obzirom da dosta njih radi intervjue koje su u stvari celebrity intervjui, u smislu ne idu preterano duboko u njihov kreativni proces. Deluje mi da se neka pitanja koje smo mi pitali, prvi put su se oni zapitali vezano za to. I to je pitanje koje mi smo u stvari želeli da budemo ti učenici, a oni su trebali da budu naši Schumacheri i ono što smo dobili je često, nemam pojma, ja to radim na osjećaj i kao, to je to. Jesi gledao nekad neki masterclass? Znaš taj koncept? Ili bukvalno masterclass ili neki masterclass? Sramota me da kažem da nisam, a imao sam čak i New Year's resolution u AnyDo.
zapisan. Tako da, žao mi je, ne. Oni vrlo često funkcionišu kao dokaz ove teze. Jako su zabavni. Ali nećeš naučiti stvari. Zato što u boljem slučaju kreativac ume da priča o svom kreativnom radu na način koji je stimulativan, a u gorem ne ume čak ni to. U gorem čak ne ume čak ni da interpretira svoj rad. Jesi nekad slušao, možda, vjerojatno nisi, ali to je meni u jednom momentu bilo zanimljivo, recimo pesnike koji ne umeju da čitaju svoju poeziju ili pisce koji ne umeju da čitaju svoje delo. To je bukvalno to. Ne ume čak ni da pročita svoje delo, a delo je genijalno. Iskasapi ga da ga pročita. Lekcija podcasta je da mnogi kreativci se ne osjećaju komfortno ili jednostavno ne mogu da predaju o svom procesu. Nisu možda nikada bili primorani da na taj način verbalizuju ono što su naučili. Njima je okej da to ostane negde implicitno, nemaju direktnu motivaciju da urade tu stvar. Da, a u suštinski moj zaključak prvenstveni je, a zašto smo mi uopšte pretpostavljali da je tako? Zašto smo želeli to? To je fora. Mi smo želeli da se to desi. Nego postoji ta neka implicitna on je dobar, pa stoga verovatno zna i da nauči druge ljude tome. To su dve različite stvari. To je u stvari punchline. I recimo, toliko različite da čak kad nam je bila doktor Cosmic Ray, Tijana, ona je edukator, ali ona je edukator o fizici. I onda kad smo mi obrnuli pitanje, nas ne zanima u stvari fizika, nas zanima kako tvoj kreativni proces, kako ti dolaziš do toga, u tom trenutku ona je bila u fazonu let's get back to physics. Da, nije razmišljala o tome. Njoj to nije bitno. Da to promisli na tom nivou. A šta to govori o našem radu i o generalnom radu advertisinga? A ništa dobro, bojim se. Kreativno. Ne znam, šta govori o našem radu? Pa... Recimo, moj zaključak kada smo mi pravili našu praksu je često bio u stvari lamentiranje nad ovim odsustvom resursa oko nas. I praktično sam shvatio da je naša praksa, ako želimo da stvorimo agenciju kako želimo da stvorimo, je neophodno da bude sledeći stepen obrazovanja, koji god da je to sad po broju, jer tek tad u stvari počinješ da se spuštaš u konkretno ovaj posao i onda ti objašnjavamo sve što smo mi naučili kao pravila. I tek sa tim pravilima ti možeš da kreneš da radiš dalje. I ono što je u stvari punchline u kontekstu ovog zaključka je da ja ne vidim mogućnost da ti prosperiraš kao agencija ako nisi edukator. Da, zato što je tvoja motivacija vrlo jasna. Ti si sistem, želiš da imaš u tom sistemu 20, 30, 40, 80 ljudi, nije važno. I to je način na koji sistemi funkcionišu. Znači, jednostavno, isto tako kada bi sutra taj neki, recimo, kreator na TikToku odlučio da ima firmu za proizvodnju kratkih dokumentaraca za TikTok, da, bio bi vrlo motivisan da napravi skriptu, da sedne sa svojim voice over, kako se to kaže, voice aktorima, sa svojim glumcima i tako dalje. Znaš koji je u jednom momentu probao da radi sličnu stvar? I na neki način uspeo. Opet Jasserstein. Ali opet to je došlo iz motivacije. Znači on je bio jedan od tih prvih influencera i kako je posao krenuo da se gomila i nešto što je Jasserstein vibe krenulo da se izdvaja, on je krenuo da uvodi neke ljude u posao. Stuberi su također to uradili. Krenuo je da uvodi neke ljude u svoj sistem s polja, da ih indukuje, slično kao što agencije to rade, da ih obučava o tome, ovo što je do sada bilo Dario stil montaže, sad ću ti objasniti kako da ti montiraš da to bude Dario stil montaže i onda kao, aha, to su brzi katovi, upotreba pop culture referencije i tako dalje. Tako da ako postoji motivacija da kreiraš sistem jednako dugoročnost, profitabilnost, samoodrživost i tako dalje, da, mislim, bit ćeš primoran i bit ćeš vrlo motivisan da praviš da napraviš način da znanje ne ostane implicitno. Šesta stvar. Uvek počinje tako što neka budala kaže, hajde stvarno to da uradimo. I to je bukvalno jedna od retkih stvari koja bukvalno rečenica koju su svaki od naših kreatora izgovorio, a to je, često nisu bili oni sami, nego često ih je neko od drugara rekao, ajde stvarno da snimimo to. U smislu, svi su imali neku ideju da će to nešto da se dešava i podsjeća me na onu priču kada smo, recimo, ja i moje društvo 2 sata planirali maskenbal u KST-u ko će šta da nosi, na kraju nismo ni otišli na maskenbal. Mislim da jako puno kreativnih ideja se rađa tako kao generalno su zanimljive, diskutovati o kreativnim idejama je interesantno,
Ali onda, u nekom trenutku dolazi lik koji kaže, ne, aj stvarno to da uradimo. I recimo, sećam se Sat na ruci, on je pričao o nekom drugaru koji je u stvari rekao, ne, doneću ja kameru. Da. I onda, pored tog lika koji kreće, ajde stvarno to da uradimo, taj lik obično ima i prstiće, u smislu krene da pokazuje prstićima u ljude, u smislu ti ćeš uraditi ovo, i onda odjednom se desi prva neka stvar. Jeste to, i obično je to neki side character, kome to nije mu ono guzica na ringli, neće on ništa da izgubi ako se to ne desi. Onako malo, za njega je cela ta stvar kao sporedna, ali bez njegove energije, ispostavilo se često ne desi. Mislim, toliko je primjera u okruženju da ne znam uopšte odakle bih krenuo. Naš najveći primjer, konkretno vezano za ovaj podcast, je Sićo. Pa da. Jer Sićo je u stvari napravio prvu epizodu podcasta, tako što sam ja krenuo da gledam gomilu podcasta i krenuo da drobim evo šta sam ja sad slušao u to vreme Rogana i tako dalje. Ti si bio u fazonu, meni su isto zanimljivi podcasti, i onda došao Sićo i kao, aj napravimo podcast, snimit ćemo ga u našem magazinu. I mi smo bili u fazonu, aj beže. I sutra dan dono sve i krenuli da snimamo. Bukvalno. Mislim, bio neki možda međukorak nekog rentiranja audio opreme, nismo ništa imali, ali nije bitno. Mislim, to je u suštini. Ili recimo kako smo krenuli da radimo TikTok snippete podcasta. Ja se doslovno sjećam momenta kad je Matija bio u fazonu, jel imamo TikTok, ali ovo je doslovno real time razgovor. Jel imamo TikTok? Pa nemamo, znaš smo eksperimentisali, ali nemamo Žiškin TikTok. Aha, a gde je onaj agencijski telefon? Evo ga ovde pored mene. Aha, dodaj mi taj telefon. Ili uzeo je napravio TikTok 20 sekundi kasnije, ali zvuči kao da nije bitno to što je on radio. Ali odjednom postoji TikTok profil, treba nešto okačiti na njega, razumeš? A takođe, mislim da je kreativna hrabrost tu dosta bitna, iz razloga što ti prvi draftovi su uvek ružni i naš taj prvi video ima nekih 22.000 pregleda, ali je snimljen krompirom, zvuk je užasan, Mirko svakom čast je bio odličan gost, ali ga jedva vidimo u onom mraku. Doneo pršutu čovek. Doneo pršutu i na vašem podcastu vi žderete pršutu na thumbnailu, to je najbitnije, kao pusti podcast, ovde se ždere. Ali hoću da kažem da zamisli, mi smo recimo mogli da se postavimo i dosta drugačije kako verujem da bi se dosta naših konkurenata postavilo, a to je ovo nije dovoljno dobro da izađe i ovo će da naruši reputaciju agencije, na primjer. Znaš što ovo ne sme da izađe, znaš šta je sindrom? Da, pa stalno to imamo, imali smo to za naše Instagram storije, imali smo to za naš serijal secanja na YouTube-u, mislim, razmišljanje da li je problematično. Čak imamo disclaimer na špici se, mislim, ti ne razumeš koliko se stvari realno dešavaju. Logo secanja je nastao tako što sam se ja našalio na Slacku. To je prva stvar. Druga stvar, onda je Vugi to animirao loše, loćikavo, i napisao zvezdicu, ovo je samo mock-up transcendentalnog dizajna dok ne utvrdimo špicu. Ali ti razumeš kao, to se desilo pre 2 meseca. Ili tako nešto. Da, sve te stvari narušavaju reputaciju, ako imaju nekakav kao rušilački efekat na reputaciju, ali benefiti koje donose su mnogo veći. Ja mislim da ne narušavaju reputaciju, oni samo daju municiju ljudima koji žele već da ti izbuše motivaciju, odnosno to su ljudi koji su već protiv tebe. Naprimjer, to je kad sediš na sastanku i nekom ko je protiv tvoje ideje, onda krene da je rasparčava. Problem sa bilo kojom kreativnom idejom je što možeš je srušiti na 300 različitih načina. Za svaki, čak i najbolji film, najbolji film koji je na IMDb-u ocenjen, može da se napravi 300 argumenta zašto je taj film loš i samo jedan argument zašto je dobar, a taj jedan argument je bitniji od svih ovih 300. Slično tako je i sa ovime. Ko živ je tebi ikada prišao od ljudi sa kojima si pričao u posljednjih 2 godine od kada imamo podcast, da ti je rekao za prvi naš podcast, ali onaj prvi što ste snimili krompirom, to vam baš nije trebalo. Niko živ. Ma, zato što ljudi to ne vide, nisu oni investirani na taj način. Mislim da mi ponekad precenjujemo uključenost ljudi u sadržaju koju pravimo. Ljudi identifikuju stvari maltene na nivou desilo se. Maltene. Znači, većina ljudi koji su komentarisali naš podcast na početku su bili u fazonu da je postojao neki subtitle iskrenosti dok su oni pričali, bi bio
video sam da imate nešto i cool mi je što imate nešto, ne da nisam pogledao, neću pogledati nikad i dalje mi je cool što imate nešto. To je ekstreman primer, ali to udubljivanje, tipa ti znaš kakvo je bilo svetlo, ti znaš kakva je bila kamera, ja znam da su sva 3 mikrofona bila ne različit proizvođač, nego različita vrsta mikrofona, tehnološki. No one cares, nikoga to nije briga. Mislim da je to dobar trenutak da zaključimo ovu tačku. Tačka 7. Svaki kreator je u tenziji sa svojom publikom. Da li si ti u tenziji sa svojih 14 gledalaca? Ja sam u tenziji sa svim. Zapravo, to je neki ton. Molim te, nemoj to da radimo. Ljudi nas slušaju. Svaki kreator je u tenziji sa svojom publikom, ovo je apsolutno tačno i funkcioniše ovako. Kreator krene da radi neku stvar. Publici se dopadne ta stvar. Publika želi mnogo te stvari. Želi 1000 te iste stvari. Ne znam što mi pokazuješ. Daj mi olovku, ajde. Zapisat ću sada da ovaj deo isečemo zato što smo krenuli da drndamo oko 54 od toga. 56. Eto 54 na ovom. Kaže tinkering, eksperimentisanje i onda napravi pipne žicu i u fazonu je briši ovo. Gde smo bili? Kako funkcioniše tenzija? Kreator krene da radi gomilu stvari, krene da tinkeruje, krene da eksperimentiše, krene da se zeza. Onda publika ignoriše većinu tih prvih pokušaja i onda iz 4., 5. pokušaja zapravo odreaguje na jednu stvar. Sve što se dešava od tog trenutka u dinamici je da ta publika, koja odjednom postaje 99% publike, želi samo još te stvari. Ali šanse su da kreator nije želeo to i da to uopšte nije bila njegova vizija. Ali sada se on suočava sa izborom koji je težak. Da li će on da radi ono što on želi i dalje i da nikako ne rezonuje, ili će dati publici ono što publika vrlo očigledno želi da nagradi. I kao tu kreće tenzija. Sve dalje tenzije su samo nekakvi derivati te tenzije. Casey je izgradio svoju publiku na daily uploadu. To je mlada publika, to su tinejdžeri. Ti i ja gledamo Casey-a, nas interesuju Boga pitaj šta. Nekakve suštinske životne istine. Ali njega kao kreatora definiše i ceo njegov rad to da li će on da da svojim tinejdžerima daily upload ili će nama da da svoj promišljeni video. I kao verovatno ni njemu nije lako da donese uvek tu odluku. Tako da, mora da postoji tenzija, ali da? Suštinski to je glavna tenzija, u smislu svako od kreatora sa kojima smo pričali je nekako akutno svestan šta su popularni sadržaji, ali onda pored toga ima nešto što oni žele da guraju. Ili, za to mi je najbolji primjer u stvari Kontra Zen, za koga veoma smo ga otvoreno pitali to šta bi se desilo da ljudi reaguju recimo najbolje na tog detektiva Pacova. Bi ti crto više, ne. Ja želim da moj strip ima tu kreativnu viziju koju ja želim. I svima je drago što je publika tu. Niko od njih nije nezahvalan što ih 100.000 ljudi prati. I prati šta rade i uživa u njihovom kreativnom radu. Neko mora da vidi kreativni rad da bi on postao živ. Ali u isto vreme postoji ta distanca među njima. Razmišljam o bendovima koji su one hit wonder i onda moraju celu karijeru, tipa 30 godina da izađu na binu i da odsviraju, ne znam, Put beznađa, ako se ritam ne reda. Ovo je baš bilo glupo. Ali malo je slično. Malo je slično sa time što muzika ima muzika se tako i konzumira. Muzika je jedan od retkih formata koji ćeš slušati u nedogled. Tako da verujem da postoji ipak malo drugačiji kreativni proces tu. Duže nismo pričali sa muzičarima, tako da ne znam. Jesmo imali nekog muzičara? Ne, mislim nikada. Da nismo. Pa Proto pravi bitove, ali nije klasičan muzičar u tom smislu. Šta ćemo s tom tenzijom? Je li ta tenzija bitna? Mislim da je bitna za kreatora, kao neka lična borba, ali ne znam kako je bitna ostalim ljudima. Pa, mene to uvodi u sledeću stvar, a to je da kreativci uvek imaju viziju. A to je, u stvari, ta tenzija dolazi iz te vizije koja uvek postoji u nekom trenutku. Nije uvek osvešćena. Recimo, kad smo pričali sa Marijom iz Umetnost kaže, mi smo očekivali da ona ima, kao praktično smo očekivali političku platformu s obzirom na način na koji ona postoje. No, ono što ona u stvari radi je dosta više playful i kao ja samo igram sa ovime, zabavno mi je što je ovakav kontrast.
Ona u stvari razrešava svoju, ona sebi objašnjava nešto. Mislim, to zvuči glupo, ali ona, kao i mnogi kreatori, pokušava sebi da objasni zašto je ona takva. U smislu, i to dolazi iz tog backgrounda, ona je veoma obrazovana istoričarka umetnosti. I kao ne samo formalno obrazovana, nju očigledno jako interesuje ta stvar. Ali ona također obožava trash kulturu, iskreno obožava to. I ona u stvari kroz svoj rad pokušava sebi da objasni, ili ako si dosadnija osoba, da racionalizuje kako je to pomirljivo. I mislim da dosta autora i umetnika radi sličnu stvar. I da u stvari taj njihov krik, to je onako malo bezvezan izraz za to, u smislu pompezan, dolazi iz toga što oni pokušavaju sebi da pomognu. Ajde recimo tako. Ili imaju neku eksternu motivaciju, ali ona sigurno postoji. Znači, nešto što nije obavezno taj pojavni oblik toga što ti vidiš, tipa taj video i tako dalje. Niko od suštini od kreativaca ne počinje sa time ja želim baš da napravim takav video. Svi imaju nešto iza što ih vozi. Najekspresivniji po tom pitanju su mi bili Marijan i Tanja iz Tripin Srbija, koji imaju oni žele da promovišu turizam u Srbiji. To je veoma jasna vizija koja kod njih izlazi. Svi ostali sa kojima smo pričali su sad manje definisani, ali dalje sa svima možeš da vidiš nešto tu postoji što je u stvari suštinska vizija koja ih vuče napred kao kreativce. Neobavezno njihov trenutni kreativni projekat. Slično tako je recimo i sa nama. I mislim da je ovo bio veliki downside ovog koncepta. U smislu mi nismo imali viziju zbog toga što nemamo autora. Mi smo bili grupa autora, a češće smo bili grupa građana. Skupili smo se. U smislu, tvoji podcasti su se dosta fokusirali na gaming. Ja sam u jednom trenutku krenuo da se bavim managementom, niđe veze sa onim našim konceptom. Jelly je uradila par podcasta koji su bili vezani za film. I onda na sve to dođe Veljko, bam, pričamo o stripovima i motivaciji. I kao milje o aktivizmu. I problem sa tim kreativnim radom je, ako nema viziju objedinjenu, ljudi onda ne znaju na šta reaguju. To je recimo dosta veliki problem našeg trenutnog koncepta u tome zašto bi iko nas pratio osim šta nas objedinjuje da bi neko zapratio Žiška podcast, razumeš? Veoma je zamagljena ta ideja. U najboljem slučaju postoji neki zajednički tretman, postoji neki način, kao neki naš način kako mi pristupamo temama, ali to je onako opet malo romantičan pogled na tu stvar. U suštini, da, to je odsustvo vizije. Izuzev ako je kao ceo koncept u varietiju, pa je onda ceo koncept da pokrivaš gomilu različitih. Postoje takvi podcasti, recimo. Jel? Pa mislim, ne znam, pada mi na pamet, stalno ga pominjem, ali dobar primjer toga, H3. U smislu, on je donekle koncept podcasta kao different weirdos. Da, ali weirdos. Pa da, malo jest. Kao što i Roganovi gosti u suštini su, padaju u 3-4 kategorije, iako god su oni menjali međusobno. Ali ta vizija je u stvari nešto, zašto mora da postoji vizija? Zbog toga što svaki kreativni rad na neki način mora da izaziva status quo, na neki način mora da se postavi protiv nečega. I tu mi je recimo Stefan Lukić, performance artist, mi je ostao zapamćen koliko je u stvari njegova kreativnost dolazi iz analize kulture i onda ovo je loše i sad ću ja da ispričam priču kako da se borim protiv toga. To mi je bio neki takeaway iz njega. I sad ono što smo mi pokušavali da uradimo je da se borimo protiv tih nekih mediokritetnih završetaka razgovora. U smislu trenutak kada pokušali smo kažemo, kada se završi klasičan novinarski intervju, tada počinje podcast. I time smo kao izvezli u stvari težinu na težinu pitanja. Recimo Mija Popić iz Sinergije nam je rekla kao dosta su vam teška pitanja. U smislu te stvari koje mi pokušavamo da izvučemo nisu obavezno stvari koje možeš izvući u podcastu, bukvalno su filozofska pitanja za koje neko treba razmišljati 2 dana i onda verovatno napiše blog ili knjigu o tome. A ne nešto što kao je pogodno za ovu formu.
Osim ako uspostaviš taj ceo kontekst u kojem je u stvari forma neuspešno odgovaranje na jako filozofska pitanja, što je onaj razgovorni podcast o klozetima gde se vrata ne zatvaraju pa moraš da držiš jednom nogom vrata dok pokušavaš da piškiš. Recimo. My favorite kind. Imali smo par pokušaja da to uradimo, manje uspešno. Nemam onaj deo sa više. Ali ta tenzija i ta naša vizija i nametanje vizije u jednom razgovornom podcastu je dosta i stvaralo problema. Dosta, recimo za mene, dosta ljudi je reklo kao prekidam ljude dosta često. Razlog zašto prekidam ljude je zašto pokušavam da izvučem nešto vezano za tu viziju i onda želim da postavim podpitanje koje će gosta navesti na bolji odgovor. I onda kada to slušaš sa strane, to zvuči u stvari, ne zvuči dobro, zvuči neprijatno. Zavisi šta očekuješ od tog iskustva. Meni, na primjer, ta prekidanja uglavnom nisu smetala. Da, ali ogromna je razlika između to, zašto ti si ovde i ja kad prekidam nekoga ovde u razgovoru i pogledam te u oči i dobijem tvoj implicitni pristanak sada da ću te prekinuti, to je ogromna razlika u odnosu kada neko sluša, kao što čak i gledaju preko YouTube-a, oni obično stave podcast pa slušaju, to se ne vidi. Ovo ti se inače zove u novinarstvu Olja Bećković debata. Jel? Pa da, zato što ona najbolje ikada prekida ljude. Ne znam da li dalje, je li ona i dalje u 2021. godini ima telefon. Zovite me sa fiksnog telefona? Ja mislim da je to toliko on brand da ne mogu, jako sam srećan zbog toga. Mene baš ispunjava radošću. Vratimo se mi na naš podcast, pošto Oljin podcast još uvijek čekamo. Ovo što, ta vizija i ta posvećenost vizije u suštini nekada bude registrovana kao ego trip ili egomanija. To je ono čemu si ti pričao sa Adijem i Sodom. Svako od ljudi sa kojima smo pričali može da bude registrovan kao egomanijak. Zato što su to ljudi koji suštinski, to niko ne izgovori, ali oni suštinski veruju da je bitno ono što oni misle. That's fucked up. Znači ta polazna tačka je fucked up. Ili nije, zavisi kako gledaš, na kreatorstvo, na našu svrhu uopšte. Ali poenta da, svi kreatori koji su započeli išta, bilo da je to Instagram profil, TikTok, YouTube kanal, blog, pomozi mi, društvenu igru za decu i tako dalje, oni na nekom dubokom nivou veruju da je bitna njihova perspektiva i da je bitno ono što oni imaju da kažu. To jeste ego trip. Mislim, možeš to tako posmatrati, što znači ego trip. Da, ne znam što znači taj izraz. Hoću da kažem, bitna je ta ličnost, bitan je taj izuzetni pojedinac koji sad možemo kažemo ima viziju ili je jako motivisan ili jako veruje u sebe. Znaš ako uspeju, onda imaju viziju, ako ne uspeju, onda su samo egomanijaci. Taj vibe. Odnosno, svaki uspešan kreator je u stvari egomanijak bio pre nego što je postao uspešan. I posljednja stvar koju smo naučili je moraš biti taj lik, odnosno većina ljudi sa kojima smo mi pričali ne prestaje da bude kreator ni u jednom trenutku, oni su kreatori 24/7. Svakoga smo pitali odakle dolaze ideje dolaze ne samo iz različitih izvora, nego i u svakom trenutku. Najbolji prijatelj svakog kreatora je neka vrsta notesa za aplikacije, za notese ili tako nešto. Pričali smo o Evernote-u i tako dalje, gde ljudi mogu da zapišu u trenutku kada im padne na pamet. Znači, ti se prebacuješ u mod, ja više nisam pasivan učesnik u svetu, ja sam došao ovde da istražujem teme za svoj kreativni rad. Ono što je zbunjujuće nekad bilo nama kad smo razgovarali o ovoj temi, nisu svi kreatori performeri. To kao nije toliko očigledno. Znači mi sad ovdje pričamo o različitim ljudima, ali recimo umetnost kaže, ona je kreator, ali ne izvodi svoju kreaciju ona. Neki kreatori koji su performeri deluju jako misleading, zato što kada ih vidiš izvan njihovog konteksta, deluju kao ugašena ljuštura, kao da ne mogu ništa. I ovo je važno za podcast također, jer kad ti njih dovedeš u podcast, u svoj kontekst, ti ne možeš da očekuješ od njih da ćeš dobiti onaj njihov performans koji oni imaju u svom kontekstu. Tako da kreator njima i dalje postoji, ali performer nije tu. A mi imali smo običaj da to nekako pomešamo i da budemo u fazonu, nije mi on bio ono što jeste. Ali to je zapravo zanimljivo da se odvoji iako je dosta kreatorske disciplina performersko nisu sve, a performovanje je dodatni nivo kompleksnosti zato što vuče sa sobom neke, rekao bih, dodatna ograničenja, zakonitosti i tako dalje.
Sa jedne strane mislim da si u pravu, ali do duše verujem da je manjina takva. Moj osjećaj je da većina sa kojima smo pričali su sila od energije i recimo Nikola Adamović koji jednostavno tolika količina energije koja sedi pored tebe i ti si siguran da šta god taj čovjek radi će da uspe, jer nema šanse, bukvalno isijava iz njega. A kontra zen? Kontra zen... je kontra toga. Kontra zen je čovjek koji je u zenu, ali šalim se. Ne bih rekao da je taj lik, ali takođe, recimo, kada ga bocneš za nešto, pošto, sećaš se, on je ogroman, kad je ušao kroz vrata, ja sam bio u fazonu, nekako, očekivao sam da će biti onaj zeka iz njegovog profila i kao ulazi čovjek koji kod prilike ne može da prođe kroz naša vrata, koliki je, i kao, kad ga bocneš na nešto što mu zaista jeste bitno, onda izađe iz njega ta energija fokusirana koju vidiš u stvari u njegovom podcastu. Ili recimo, dobar primjer za to je Jovan Belić, koji je nas kontaktirao sa svojom pričom i onda ste ga ti, Radoš, pozvali u podcast. I ja kad sam čuo tu priču, ja sam bio u fazonu, ovo će biti glup podcast. Ovde nema ništa zanimljivo se kaže. Svi smo bili svi smo malo verovali da to možda bude fail, da. I onda je došao Jovan koji je jednostavno doneo, ceo voz energije i podigao celu emisiju na noge i ti si posle toga bio u fazonu. Dosta ljudi nam se javljalo posle tog podcasta kao, baš ti je super što ste njega doveli, to je bilo baš cool i tako dalje. To je primjer random epizode koja se desila random, a definitivno na neki način bila formativna u tom periodu podcasta. Jer ne znam da li se sjećaš, ali ubrzo nakon tog podcasta su krenule da se javljaju ideje s polja da bismo mogli da imamo jednom mesečno podcast koji je tematski predstavljanje mladih, uspešnih ljudi. Primer radi, to su te nadovezivanja koja se neminovno desi kada se desi to neko ispuštanje energije, ajde recimo tako. I ne samo to da se povezivanja dese, nego se povezivanja dešavaju generalno između kreatora. I recimo, Daniel iz Demotivacije, nas dvojica se redovno dopisujemo sad na LinkedInu. Kao, to je a thing, kao mi se sad znamo, jel? Minić koji kod nas navrati, da popriča 3 sata u podcastu. Pa se usali. Također sam primetio, recimo, da svi tiktokeri naši, lokalni, u stvari bleje zajedno i onda svako snima svoj klip. Tipa, nalaze se kod galerije tamo na promenadi, ili sad su svi, podelili su u 2-3 grupe i otišli na more svi zajedno, bukvalno. Da, drže se zajedno ljudi, dešavaju se i ta preklapanja. I ne samo da se drže zajedno lično, nego su obično deo neke kulture. Neke kulture iz koje izlazi u stvari taj njihov kreativni rad i tu mi recimo pada na pamet Željko iz Nećeš da se igraš. Gde Nećeš da se igraš je YouTube kanal, ali u stvari zajednica ljudi koji vole board games u Subotici i taj YouTube kanal je izašao iz nečega što je u stvari njihovo okupljanje, njihov praktično klub za igranje društvenih igara i tako dalje. Drugi ekstreman primjer je Karmagedonija, gde kao cijela drag kultura je veoma specifična, jel? Yep. Ili recimo primjer BG Funka, za kojeg bih rekao da je možda i najveći štreber muzike za koga sam ikada upoznao. BG Funk je zanimljiv zato što on je kreator, očigledno umetnik, koji nije konvencionalno uspešan na način na koji smo navikli da pričamo o uspešnosti muzičara, ali nekako, bukvalno bez njega ne postoji ta beogradska scena. Ne znam kako to dobija se, on je kao neki lepak u celoj toj stvari, svuda je bio, pojavio se na ključnim mestima 5 puta sa ključnim akcijama, ne znam, neverovatne su priče. I poslednja stvar koju smo naučili je da se ideje troše. I da se ideje troše, ali kreatori ostaju. Da postoji taj zamor kreativne ideje koje svi osete i većina ljudi sa kojima smo mi pričali, to nije njihov prvi kreativni projekat, postoje više napuštenih kreativnih projekata, recimo pada mi na pamet Zombijana koja je počela time što Zombijana crta Twitter i tako su je većina ljudi i znali, a sada je Zombijana generalno ilustrator koji ilustruje naše živote, bavi se mentalnim zdravljem i tako dalje. Ili na Reelsu ima svoj animirani serijal gde pravi spotove za narodne pesme od animacije. Ali postoji trenutak kada se kreativna ideja istroši, jel da? Pa da, to je trenutak kada Casey prestane da snima daily vlog, recimo.
ili Milja koja je voditeljka bila neki od ovih podcasta, njen projekat Sad Mix koji neko vreme već ne postoje jer jednostavno više... Postoji, ali ima svoje momente kada Milja samo odluči da nije, recimo nedelju dana nije aktivna jer ne prijaju to, ali onda opet imaš Milju sa njim drugim projektima, to je zanimljivo. Kada se ovaj podcast u nekim trenucima umorio? Više puta, rekao bih. Prvi put se umorio recimo negdje na 20. epizodi, gde je prvi put neko seo i rekao, ajde, okej, šta je sistem, kao koliko planiramo unapred. Pa ne znam, to je prvi put da smo definisali taj san, kao imat ćemo 4 epizode snimljene unapred, tako nešto. To je već neki prvi moment kao kad smo već osjećali umor. Drugi put nekdo oko 60. mislim. To je jedan od problema našeg koncepta bio, koji mi nismo osvestili, a to je kada radiš sa kreatorima koji su po prirodi imaju veoma nesređene rasporede, dosta teško isplanirati, kao što, na primjer, kada Vlada ili Ivan, to jest Vlada ili Minić, planiraju svoja snimanja, kao ti dogovoriš sa ljudima koji će doći u to i to vreme, taj dan. Dobro, možda će kasniti pola sata. Naši su uglavnom dok se, niko nije kasnio, iskreno, nismo imali dive koji su bile u fazonu 2 sata kasnije, ne. Više je bio problem u tome dok se iskoordiniramo kada će da dođu. To je bio planinarenje koje je pomeranje, ljurenje i tako dalje. Bilo je kriza definitivno, mislim, vjerojatno se s polja to ne vidi toliko, ali bilo je i kriza i odgovora na krizu i pokušaja da se kriza prevaziđe i promjena koncepta, mislim, nisu sve promjene koncepta toliko očigledne, ali kao ti kada promeniš neku stvar iznutra, ona ima neku implikaciju na sadržaj, pa onda su se recimo vremenom kao nekako iskristalisale 2 vrste naših epizoda podcasta. Pa su jedne bile kao snažno obojene gostima, a druge su nekako delovale internije. I onda kad se desila korona i cijela ta stvar gde smo bili dosta nas, recimo ja sam živeo u Užicu 2 mjeseca, čoveče, ne mogu verujem sad kad pričam o tome, naš podcast je naglo postao jako interni. I onda smo izašli iz toga s nekim razumevanjem toga i znanjem o tome. To su sve neke, možda ih nazoveš krize, ali neki formativni periodi, neke prelomne tačke. Da, i u tom trenutku kad je bila korona pokušali smo da izvedemo snimanje podcasta, koje je bilo izuzetno naporno u smislu, mi smo osmislili da umjesto imamo klasičan Skype koji kasni i baguje, da paralelno sa Skype-om na kome se dešava konverzacija, snimaš preko svog telefona, snimaš sebe i onda mi sinkujemo taj snimak. Međutim, objašnjavanje tog sistema i instaliranje programa koji treba da imaš da bi to radilo je trajalo nekih 25 minuta, pola sata i bukvalno je bilo zubobolja sa svakim od kreatora da se to napravi. Pa se sećam, Bojan Leković je bio fenomenalno strpljiv i bio u fazonu, okej, čekam, a ja sam u fazonu već 20 minut pokušavam da mu objasnim kako od 10 radi, tako da to je bilo kako kažu, Dark Night of the Soul. Za nas i onda tu smo počeli da radimo prve interne podcaste, tu smo se malo preorijentisali. Ali nije samo to, znači recimo izlazak iz korone nas je dosta pogodio zato što tad su pregledi izglaznuli i u tom trenutku nekako i pošto je nova godina u agenciji dosta busy period, ljudi su imali sve manje vremena, a onda opet to znači da radimo u cajtnot, kada god radimo u cajtnot, onda se to dosta razvuče i kao nije baš idealno. Da, pa još jedna krizica je bila kad smo imali dilemu da li smo prvenstveno audio ili video podcast. Kao mi smo u početku bili gotovo isključivo video podcast, onda smo vremenom kao bili, pa mi smo i audio podcast. Onda je taj audio uzimao sve veći i veći kao udeo našeg nekakve kreativne energije da mi promislimo i taj audio deo. Mislim da danas smo mi u najmanju ruku ravnopravni, ali ja bih čak rekao da smo u nekom našem idle modu, kad ne radimo ništa, kad ne utičemo na ovu stvar, rekao bih da smo čak primarno audio. Šta ćemo sad? Ništa, to je pitanje za tebe. Pošto ti preuzimaš štafetu, možda možeš ti da nam objasniš ukratko šta je stvar koju planiramo. Planiramo da malo promenimo koncept podcasta. U suštini, kao što si rekao, ljudi dosta neće registrovati verovatno šta je promena u podcastu, ali za nas je promena ogromna, pogotovo zato što ja pratim dosta podcasta, i stranih i domaćih, i ono što vidim da domaćima prvenstveno nedostaje jeste autorski podcast. Većina domaćih podcasta, čak skoro svi, ja bih rekao,
Sem nekih, recimo Željko iz Nećeš da se igraš je imao svoj podcast koji je bio autorski, ali mislim da ga više ne radi. Ne radi već neko vreme. Tako da ja ne znam za nijedan trenutno aktivan koji je autorski u smislu ljudi koji, recimo, ali ozbiljni stručnjaci bi bili oni, da oni imaju koncept i da imaju pripremu. Ono što ja želim da uradim je nešto što je podcast sličan, recimo Stuff You Should Know, No Stupid Questions, znači podcasti koji su pripremljeni, istraženi na neke teme iz oblasti komunikacije, ali ne želim da pravim akademiju marketinga, nego stvari iz komunikacija koje su interesantne u opštoj kulturi. Jedna od prvih tema koje ćemo raditi su ko je bio prvi influencer, istorija influencera. Jedna od prvih je da li je marketing manipulacija, odnosno ono što nas uvek, prva stvar koju ti pitaju, da li si ti prodao dušu đavolu kada si krenuo radiš marketing. Da li seks prodaje, ono što su nam ponavljali 300.000 puta, je li to zaista radi ili ne radi. Analizirat ćemo fenomene u komunikacijama kao što je flexing, kao što je cringe i tako dalje. Dosta će to ličiti u stvari na naše epizode, recimo kao što su džinglovi, mimovi. Znači, više ćemo se baviti tim stvarima i sad kad se vratimo kroz sve ove stvari koje smo naučili o kreativnosti, u stvari razumet ćemo da nekako logično nas upućuju na ovu promenu. Jer ako kažemo da nam je potrebna neka vizija koju bi ljudi pratili, sada ćeš iz epizode u epizodu imati razlog, ako ti se dopadne jedna epizoda, imaš razlog da nas zapratiš za sledeću. Ako ti se, pošto u trenutnom modu, ako ti se dopadne jedan kreator, sledeći uopšte ne mora da ti se dopadne i kao dosta random ljudi prolaze kroz naš kanal. Sada će, mislim da ćemo imati daleko manje pregleda i pogotovo u prvom periodu, ali ćemo imati nekako aktivnu bazu sa kojom ćemo znati šta gradimo. Kako će se razlikovati to kao na nivou organizacije i pripreme tog podcasta? Mislim, pomenuo si da će sve biti pripremljeni, ali na koji tačan način? Ko će to da priprema? Jedna od stvari koju nismo pričali jeste da smo mi svaki naš podcast pripremali, dosta detaljno, i ono što smo veoma rano ukačili je da moraš da imaš pripremljen praktično ceo podcast, ne samo pitanja, nego i odgovore, da bi to teklo, bez obzira što ćeš možda dobiti drugačiji odgovor od gosta, ti i dalje moraš da imaš nešto što, kuda ga guraš u slučaju da gost zabode ili ne razume pitanje, pa onda odgovori nešto drugo i tako dalje. Da bi sve to teklo u nekom smeru. Dosta gostiju koje je dolazilo nije uopšte se pripremalo, adekvatno pripremalo i onda je dosta bilo tako konverzacijono. Sada, da, pokušat ćemo da zadržimo taj konverzacijoni ton, ali ću ja i neko iz Žiške se posvetiti 1 nedelju dana, pripremi neke teme dosta detaljno, gde ćemo prvo razmisliti o tome šta su tačne definicije pojma. Recimo, daću ti primjer sada kada pripremamo tu influencer priču, u stvari dosta tema i dosta pitanja da li je kokoška ili jaje se svodi na definiciju pojma. Šta znači biti influencer ili šta znači kada kažemo veliki ili šta znači kada kažemo uspešan. Znaš, i onda ako to ne skloniš odmah na početku podcasta, kao ono što smo mi pričali kada smo pričali od 9 do 5, šta je klizno, šta je fleksibilno, šta je punch card koji ne postoji. Ako se ne pozabaviš time na samom početku, onda ceo podcast ode u nekom nepotrebnom smeru. Sledeće stvari bavit ćemo se, istorijski ćemo pogledati taj fenomen o kome pričamo, što je u stvari dosta interesantno i često ti daje u stvari podlogu da pogledaš nove fenomene nekim drugim očima. U smislu, kada god pričamo o TikToku, skloni smo mišljenju da je sve tu novo. Dok se ne setimo, postojao je Vine i Vine je 2 godine bio veoma aktivna zajednica kreatora. Ono što bismo radili je da radimo sad o TikToku, istražili bismo konkretno o TikToku, konkretno o Vine-u, više o tome ko su bili tada kreatori, šta je bio sadržaj i šta se od toga prenelo na TikTok. Da li to znači da baš isključivo nikada neće biti gosta u podcastu, već će uvek biti ta formacija ti i još neko iz Žiške ili će se ipak dešavati gosti? Počet ćemo sa ljudima iz Žiške zbog toga što ja želim da zarolam
ovaj podcast i želim da se vratim na to da imamo neke epizode u bufferu. Želim da se posvetimo analizi fenomena koji su trenutno aktivni. Recimo, već planiram epizodu za Crni petak, onda kada bude bila nedelja Crnog petka. Ali takođe, onda kada imamo neki buffer, onda imamo više vremena da se pozabavimo sa nekim ljudima koji bi, na primjer, volili da zajedno sa nama istraže određene teme. Dokle god se dogovorimo s njima unapred da u stvari žele da se bave, ajde da istražimo taj fenomen, evo, ja sam istražio već nešto, šta ti misliš o ovome i tako dalje. To bi bilo drugačije od ovog intervju podcasta gde ne treba ništa da istražuju zato što dolaze da pričaju o svom radu i sebi, što je ono što najbolje znaju. Da li misliš da ovaj format o kojem pričaš, koji će biti kao neka nadogradnja postojećeg, to je neka verzija 2.0 ili šta već, možda pogodniji za nekakav afterlife u smislu sadržaja, da će možda izdrojiti neke kraće forme dodatno? Da li je to nešto što očekuješ da se desi ili već planiraš? Pa pazim, kao kreatori, kada kreatorima daš pažnju, to dešava se moljci na plamenu. I kada mi objavimo TikTok video i on dođe do 120.000 pregleda, bez obzira što to nije, ja smatram da to nije naš video, to je Protov video, jer on priča tu o svom zvučnom potpisu. Znači, ljudi nemaju pojma da to piše Žiška RS dole, videli su Young Prota, njegovu facu, on objašnjava. Ljudi, svi komentari se bave njime. Međutim, da, definitivno je platforma koja je veoma aktivna i vidimo da tu nešto možemo da napravimo. Sad, takođe, ja vidim da to neće biti platforma koja u stvari hrani osnovnu platformu, u smislu ne vidim to kao da će naš TikTok dovesti do toga da će nam više ljudi pratiti podcast, više vidim kao možda ćemo establishovati odvojen TikTok kao profil, mada takođe dosta je zahtevno, dosta je drugačije. Posle 2 sata vežbanja, iznošenja jednog klipa sam odustao, jer meni je jako teško da na taj način glumim pred kamerom i budem u fazonu sad ću da vam pričam o ovome, sada ću da vam pričam o ovome, do je ovaj lik ovde. Dosta je, poseban je skill i rekao bih mindset potreban za to. Dobro, a izuzev ovih vrlo kao kako bih rekao, promena u backendu i tako dalje, bit će nekih promena vizualno i u samom studiju, to znači da će, ti si rekao, neće ljudi registrovati toliko tu promenu, ali ipak će postojati neke stvari koje će biti moguće registrovati. Da, to će da registruju svi, jednostavno, kada već, to je bukvalno bilo, pošto, kao što smo rekli, u jednom trenutku nam se zamorio ovaj format, i onda kada sam već krenuo da smišljam i nove koncepte, i nove teme, i krenuo da istražujem, i krenuo da pripremam, onda sam poželao nekako da, koliko god to nije u suštini veliki departure za nas, jer kao što smo rekli, već smo imali epizode koje su bile na ovu vodenicu, želeo sam da nekako dodatno obeležimo to, a takođe setio sam se tvog krompira, prvog, takođe setio... Baš te ne voli taj mikrofon. Ja ponovim da ne bih to i opet uradim isto. Ajde, samo mi reci kad je ovo. Sat i 28. Sat 28, znači 26 na tvom. Na snimaču zvuka 28, nema veze. Na snimaču? Zvuka 28. Pa da, Šta sam pričao? Krompir, setio si se krompira, ali ne znam gde si išao s tim, iskreno. I setio sam se tvog krompira, prve epizode koje smo snimili, i onda sam shvatio da pa imamo ovde neke ljude koji se bave videoprodukcijom i znaju da rade scenografiju, zašto bismo konstantno bili u našem studiju improvizovanom i tako dalje, zašto ne bismo napravili neki lepi set koji čekamo naredne nedelje. Pa strava, mislim, bukvalno u isto vreme nije velika promena i jeste velika promena, samo zavisi koliko ti je bitna cela ova stvar. Mislim da će biti dosta slušalaca kojima ćemo mi i gledalaca, kojima ćemo tipa za 2 meseca pričati kao kako vam se sviđa novi koncept podcast, oni će biti kao koji novi podcast. Ja mislim da će kada budemo to rekli, pošto moramo to reći negde u našem podcastu, koji će neki ti ljudi da slušaju. Znači ja mislim da imamo neku bazu od 3 ljudi koji gleda svaki, ne gleda svaki, ali gleda često naše podcaste, u smislu imaju Žiška podcast u svesti. Mislim da je većina naših pregleda, između ostalog po statistici, nekih 80% ljudi koji pogledaju video na YouTube-u nije subscribe-ovano na Žiška podcast kanal. Što znači da većina ljudi koji dođe preko nekog gosta. I onda ti ljudi koji dođu preko gosta, ja verujem da oni ne kontaju da su oni misle da su
njima je sve jedno da li je taj gostovao u Agelastu, gostovao u Pojačalu ili gostovao kod nas. Tako da, to je publika koja je publika tog gosta kome mi otvaramo neki mediji. A paralelno sa time mislim da postoje ljudi koji prate Žiška podcast. Mnogi od njih su naši kolege, naši saradnici, prijatelji, babe i tetke, ali mislim i baba mora nešto da sluša, jel? Ja, ali sad šalu na stranu. Misliš da će podcast imati manje pregleda, to si već rekao, ali kako planiraš da se odnosiš prema tome? Je li to kao neki udarac koji želiš da popijemo, jer kao nama je vredniji ovaj manji broj pregleda ili imaš neki drugi pogled na tu stvar zapravo? Neki udarac će se desiti definitivno sa odsustvom gostiju. Pa, neki ljudi koji pričaju sa nama ne razumeju celu ovu priču koju smo pričali prvih sat vremena i smatraju da smo mi podcast onako hladno biznisovski pokrenuli da bismo promovisali svoju agenciju. Umesto da razumeju da smo mi u stvari kreatori koji su se igrali sa formatom i da je to bio glavni. Mi smo želeli da napravimo podcast. Nije nam bilo bitno što ćemo mi postati agencija koja ima podcast. I ovde se opet ponavlja ta priča. Sa aspekta investicije vremena, zarad broja pregleda, potencijalnih lidova koje ćemo mi dobiti od toga ili kako god to da poregledaš na taj način, ovo verovatno nije dobar potez. Međutim, pričali smo o tome kako se organizacija ovog podcasta se u jednom trenutku umorila zbog toga što svako od nas ima različite motivacije, tebe podcast vodi jednako kao stream, što znači više se posvećuješ svom streamu, isto ostali koji su razloče sa pripremom tema i tako dalje, i ja koji kada uskačem imam osjećaj baš da uskačem, da nisam u fazonu jedva čekam da uradim ovu sledeću epizodu, a u stvari onda sam razmislio o tome šta je moja motivacija, šta ja želim kreativno da radim u narednom periodu i shvatio sam da ovo je ono što želim da uradim. Ja želim da obradim opet 100 dana challenge ili kako god želiš da ga nazoveš, želim da obradim neku gomiletinu tema iz komunikacija i imam i ja svoj spisak, trenutno je negde na 70 tema, koje želim da obradim i da posle toga kažem napravio sam nešto. Onda imam, to je ono što je moja motivacija u celom. Onda te čeka nova autorska kriza i novo promišljanje i možda neko novo redefinisanje cele stvari. Pa, sreća pa radim u kreativnoj agenciji, tako da možda se dovatim da radim neku kampanju onda. Možda da konačno budem koristan. Ja se nadam. Eto, pratite nas ili nemojte. Pa ne znam, kako smo završili ovu stvar. Hoćeš ti da me pratiš, Miloše, u mojem novom konceptu? Samo ako ja budem gostovao. Pa ti ćeš da gostuješ, ali ti si 5. 6. tek, kasno si se javio tamo. Šalim se, definitivno da. Mene baš interesuje kako će to da ispadne. Interesuje me taj feedback koji ćemo dobiti od ljudi. Interesuje me da li će ljudi... Da, izvini, to sam zaboravio. Jedna od velikih stvari je kao pokušat ćemo zaista da uključimo ljude unapred i to je ono što smo naučili tokom džinglova. Onaj AMA koji smo radili je isto bio veliki learning za nas. Zbog toga što veštački je da ljudima postavljaš pitanja da ti postave pitanje. To je neprirodno je. Međutim, ono što je dobro radilo sa džinglovima je postavit ćemo pitanje ljudima o temi i kao više ćemo da se bavimo time. Na primjer, pitat ćemo ljude na mom LinkedInu zbog toga što je to trenutno platforma na kojoj najviše dobijamo feedbacka koji je vezan za temu. I ja ću postavljati ta pitanja koja su vezana za same teme i onda ću čekati da prikupit ću odgovore koje ćemo pokušati u neki način isto da ubacimo u podcast, a paralelno sa time prikupljat ćemo generalno pitanja na koje ćemo imati jedno bonus pitanje koje ćemo odgovarati to posle epizode. Inače, mislim da ima nešto jako privlačno u tom formatu. Skoro deluje kao da nije sličan primer, ali skoro je Ljiljana Šipragić iz Banja Luke objavila tekst koji je nastao tako što je pitala na svom Instagramu ljude koja je jedna knjiga koju biste, da morate jednu knjigu do kraja života da čitate, koja bi bila. Dobila je sumanut broj odgovora, nešto u hiljadama. I napravila je tekst koji je ozbiljna analiza, čak u nekom delu statistička, ali nije statistička, kvalitativna je.
tog spiska. I baš mi je prošlo kroz glavu kako je zapravo sadržaj koji nastaje kao tako neka vrsta posljedica crowdsourcinga zapravo veoma, veoma cool. Tako da odgovorim na tvoje pitanje, sigurno ću pratiti podcast i učestvovati na razne načine u njemu, ali također i u našim drugim content inicijativama o kojima mislim da ne treba danas da pričamo, ali fair pomenuti da postoje sad neki izdanci podcasta i svih napora do sada koji su nekako bit će vidljiviji u narednom periodu, neke stvari koje također pokrećemo i na LinkedInu i na YouTubeu i tako dalje. Secanje je već krenulo, ali mislim da svi ti napori ne bi izgledali tako i ne bi se desili s takvom lakoćom i ne bi postali takav poligon za eksperimentisanje da na neki način podcast nije utabao tu stazu. Tako da meni je podcast i ta stvar, nije mi samo značajan kao sam po sebi, već i na sve druge načine koje opet preliva svoj uticaj na druge stvari. Dakle, čuli ste, od naredne nedelje počinjemo sa novim konceptom podcasta. Ako vam to ne zvuči cool, otpratite nas odmah, bolje sada nego da vas nerviramo u narednom periodu. A u slučaju da želite da se uključite u pripremu tih podcasta, zapratite mene na LinkedInu, tamo ćemo postavljati pitanja koja će biti osnovana epizoda koje ćemo snimati. Zapratite nas na našem YouTube kanalu ili na svim audio platformama. Većina vas koristi Apple podcast, tako da... Nema kraja ova rečenica, čini mi se. Joj Bože, znači možda... I TikTok zapratite. Možda ću za novi koncept podcasta uspeti da naučim kako se snima uvod. Nope.